sam Dubravka Korać, psiholog, direktor Centra za prevenciju samoubistva pružanja emotivne podrške Srce, a vi gledate emisiju Lufting. Samoubistvo je glavni uzrok smrtnosti kod mladih osoba, znači osoba mlađih od 30 godina, tu su još saobraćajne nesreće. Mladi ljudi sve češće podižu ruku na sebe, pre svega tu je jedan od glavnih razloga ta usamljenost, ali takođe i neko nemanje vizije, znači neka nemanje smisla. Mladi ljudi sve teže pronalaze posao, teško im je da žive u zajedničkom domaćinstvu sa roditeljima, nisu inspirisani nešto mnogo da se trude i da napreduju. Tako da ovaj dan mentalnog zdravlja i jeste posvećen mladima, odnosno da kažem nekoj borbi protiv samoubistva kod njih, protiv tog autodestruktivnog ponašanja. Nažalost, statistike za Srbiju su veoma, da kažem, negativne. Srbija je na 13. mestu u svetu po broju izvršenih samoubistava. Znači, naša stopa je 18 samoubistava na 100.000 stanovnika godišnje, svetski prosek je 13. Neki signali na koje, da kažem, roditelji i okolina treba da obrate pažnju se javljaju kod mladih osoba koje razmišljaju o samoubistvu i oni su uvek prisutni. Prosto jako je mali broj slučajeva u kojima mladi odluče da izvrše samoubistvo i to tako urade. Praktično to su promene u ponašanju, povlačenje u sebe, depresivnost, plač, generalno neko nesvakidašnje ponašanje. To bi značilo često, na primjer, pisanje oproštajnih pisama koje često nisu ozbiljno shvaćena, međutim zaista nose tešku poruku. Tu je neko odlazak od kuće, usamljivanje, povlačenje. Takođe jedan znak prepoznavanja jeste poklanjanje dragih stvari. Kod starih ljudi to je vraćanje dugova, opraštanje i tako dalje. Jer zaista su profesori ti na koje su ta deca upućena i oni mogu da primete pre svega kroz te neke najbanalnije stvari, znači promene u ocenama, u promene u koncentraciji, promene mogu na neki način da skrenu pažnju školskim psiholozima, da pošalju tu decu na razgovor i kasnije školski psiholozi koji su već, da kažem, za to školovani da sa njima porazgovaraju i da reše problem, jer samoubistvo je u stvari odgovor na određeni problem, tako da mislim da to jeste posao jedan od poslova školskih psihologa i nastavnika takođe. Pa neka moja poruka jeste da život definitivno nije lak i da prosto postoje problemi sa kojima se susrećemo, ali ja nekako mislim da je naš zadatak da ih rešavamo. Prosto bi bilo dosadno na ovom svetu da ne postoji da ih ne rešavamo. To je neki naš zadatak i ne znamo šta nosi dan, šta nosi noć, šta će da se desi, šta će da se promeni. Tako da je moj neki, ajde da kažem, savjet da se ljudi trude, pogotovo mladi, da se bore i da zaista te njihove probleme kroz neko vreme će im verovatno delovati mnogo manje ozbiljno i pretpostavljam da će biti ponosni na sebe kada ih reše umjesto da izvrše samoubistvo. Moje ime je Ana Vulović, ja sam predsjednica Đačkog parlamenta medicinske škole, a vi gledate Lufting.